U Midžorskoj ulici je sve spremno za asfaltiranje. Biće postavljen asfalt u dužini od 250 metara, a vrednost radova je 3,5 miliona dinara. Posle zamene vodovodne mreže, u Krupcu će biti asfaltiran deo glavne ulice. Urađena dva platova u centru sela. Urađene su pripremne radnje za uređenje trotoara takođe u jednom delu centra sela i asfaltiran jedan sokak nekih 150 metara van te trase glavne ulice, a sama glavna ulica u dužini je oko 850 metara, da će se naravno nakon zamene vodovodne mreže. Inače, mi smo izradili projekat pre godinu danas za uređenje kompletne glavne ulice, znači nekde oko 3,5 km. Takođe, druga investicija iz prethodne godine jeste ulica Midžursko naselju Prčevac. Tamo je vodovod početkom ove godine zamenio vodovodnu mrežu i naš izvođač je krenuo sa radovima pre otprilike dve nedelje. Tamo su uglavnom svi pripremni i zemljeni radovi završeni, dakle urađen je novi tampon, ivičnici su postavljeni, sve dakle je praktično spremno za asfaltiranje. Takođe u naselju Prčevac ulica Dobrodolska, vrednost investicije oko 9 miliona dinara, takođe su drumovi dobili posao na tenderu i radi se takođe sigurno i nastavak gružnog puta u selu Gradašnica, to je investicija koja je započeta prošle godine, a ove godine završavamo praktično taj projekat. Vrednost tog drugog dela investicije je nekde oko 11 miliona dinara i takođe jedna nabavka je pri kraju za uređenje jednog sokaka ili ulice u selu Ba. Oko 50 miliona dinara je izdvojeno za redovno održavanje puteva u gradu i selima. Javne nabavke su trenutno zaustavljene, ali će biti značajnih investicija u putnoj infrastrukturi. Ono što je predviđeno programom koji je usvojen na Skupštini jeste uređenje nekih putnih pravaca u selima Veliki Jovanovac, odnosno Veliki Suvodol, Mali Jovanovac, Osmakovo, Držina, Gnjilan, a ostavljeno je određen iznos sredstava za kasnije eventualne zahteve seoskih mesnih zajednica na uređenju tih atarskih puteva, tako da ćemo, verujem, da u nekih 15-20 sela moći da angažujemo mehanizaciju da uredimo te atarske puteve kao što smo to činili prošlog leta, odnosno prošle godine, i najbitniji program održavanja redovno letnje održavanje puteva i ulica u gradu i u selima. Kao i prošle godine, ovaj značajan iznos je stavio pred nekde oko 50 miliona dinara i verujem da ćemo i ove godine puno toga uraditi. Planom i programom javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta za ovu godinu predviđeno je da se u putnu infrastrukturu uloži oko 2 miliona evra, ali će posle sagledavanja posledica pandemije koronavirusa planovi eventualno biti revidirani.